Na samo nekoliko kilometara od Bora u selu Brestovac nalazi se vodenica koja je napravljena prema verovanju u vreme turske vladavine. Od tada do danas u njoj ništa nije menjano. Poslednjih 17 godina tu radi Božidar Atanasković, koji i zimi i leti u vodenici melje žitarice i priprema brašno za prodaju. Tvrdi da se njegovo i brašno samleveno u modernim mlinovima po mnogo čemu razlikuju. Ovde je toliko sporo se dođe do tog brašna. Nema obrtaja velikog, nema ovo ide. Ovo za jedan sat možda se melje 5 do 6 kila. A onaj mlin za jedan sat možda melje 1000, ne 1000, ali 300, 400 kila sigurno će da se melje. A to brašno kad se sa melje tako na brzinu dolazi vruće, znaš, sagoreva tako reći. U ovoj vodenici Božidar proizvodi nekoliko vrsti brašna. Ljudi sad u poslednje, sadašnje vreme, svašta melju. Žito, ječam, raž i hildu sam melju. Doneo mi čovjek hildu što ja prvi put sam video kako izgleda hilda. On se uvek rado seća kako se nekada ispred vodenice čekalo u redovima i kaže da mu je žao što više nije tako, ali da i danas ima posla. A mušterije mu dolaze iz cele Srbije. Ja sam upravo kupila sada integralno brašno pa ćemo nešto da pripremimo za društvo u Beogradu. Ova godina je bila jako loša za kukuruz, pa se Božidar plaši da će se i posao smanjiti. Ali bez obzira na to kaže da dok je on živ i voda teče potokom, ova vodenica će raditi. A ljubitelji zdrave hrane imaće gde da kupe kvalitetno brašno.